Sam rok. Ajde, snimaj. Ali tamo rok. Snimaj. Snimam. Jebemo mamu. Trošio sam čajeve u nane, ali nisam zaliječio rane. Ide ovo atomsko sranje. Idemo. Sam oprezno gađe. Da to rokne dobro. PUBG. Jel ide ko? Ne ide, sam rokaj. Ne ide niko. Ma ne ide niko, ajde rokaj. Tamo. Tu da više to. Gledaj kako. Granata. Dan stanovnici Bikini doline, mi smo u Miramaru, bogite. Evo tu ćemo sad roknuti jednu Megu ili šta već je. Bang, dobro. Idemo sad vidjeti sam da li će neko... Mi smo Hrvati i potrežiti Da. spat. Evo nas manđu. Čekaj svoj da vas Zumire, tupka. Neću. Ajde idemo. Ti uđeš unutra, znaš što trebaš. Samo izletiš, ja ću... Ajde se sam ti malo makni da ja mogu riti. Da, dobro, ajde. Jel ne ide Ja niko? ću Pogledaj, ovako. pogledaj. A ne ide niko, samo rok. Šta si pogodio? Neću tako zapaliti. Ubog. Ajde, dosta. Slabo. Di ćemo ga? Ajde, rok. Čekaj, Gdje ste stanovnici? a što mi njega postaviti ovdje, jebote. Snimam. Ovdje ide ovo, ne bjež Ajde, tamo. ajde. Bježi, moramo čim bežiti. Snimaj, odi tam i snimaj. Snimam. Ovak se malo, da ja mogu pogledati. A jebote. Ajde. Ajde. Stavi ruku. Vatromet. O jebote. Velika mega, aj palim ja. E ti Megu bacio. Pa da. Pa da mega. Ajde, rok. A šta? Rokaj. Kaže. Ajmo razlaz. Nemoj ga bacat. Stavi ga na pod. Ajde. Rokaj. Nije. Jemenski bater. Uje. To je. Ajde. Pa na puža, da. Ne možeš. Da, ajde. Gle ga. Rokaj. A ne, neću životinju, nemoj se imati. Šta ne, Bog te. Pa krpo i onak, Bog te, jak nije. Ajde, idemo. Viš nešto popiti onda. Odi na brzinu i vidi koji dolazi. Ajde. Ajde, vidi smo, ne ide. Ne ide. Rokam. To snimaj. Snimaj. A niš ne iskužu. Ajde. Ide tam neko. Di? Tamo ja mislim.
Da, neki lik, ajde.